Uvek je lakše, stvarno, pored vode. Jeste, i, ali nije više pored vode. Gde se sada Raskladio se u Carskoj palati, ja mislim. Ja, je li otišao? Pa to nam je obećao. Slobodana, gde si? Ispunio sam obećanje, nalazim se u Carskoj palati i izvinjavam se što nisam uspio da promenim outfit. Ovde bi mi vjerojatno više odgovarala rimska toga, pošto Carska palata, razume se, podsjeća na vreme kada su ovde živeli, boravili i, boga mi, vladali Rimljani. Sremska Mitrovica, kako smo čuli u prethodnom javljanju, ima istoriju dugu 70 vekova, a negde u prvom veku pre Hrista, što bi se reklo, ovde su došli Rimljani i Sremska Mitrovica pod imenom Sirmijum postala izuzetno značajno prvo vojno, a potom ekonomsko-političko središte Rimskog carstva, jedna od četiri prestolnice čak negde u IV. veku. Evo, pogledajte kako je to izgledalo u ono doba, a ovde sa druge strane ćemo videti kako to izgleda sada, odnosno ono što može da se pogleda u ovoj Carskoj palati. Evo ovde sad imamo još jednu damu. Ja danas imam sreće da razgovaram sa tri lepe i mudre dame. Ovo je Biljana Lučić, arheolog, koja nam je domaćin u Carskoj palati. Hajde prvo da najavimo ono što će svako moći da vidi krajem ovog meseca već. Upravo tako. Mi krajem avgusta, znači 30. i 31. avgusta, zatim 1. i 2. i 3. septembra imamo, da kažem, jednu manifestaciju koja se zove Carski grad Sirmijum i ona će obuhvatiti razne vrste događaja, počev od raznih predavanja vezanih za arheološke teme, pa do, da kažem, raznih festivala, do radionica specijalizovanih za decu. Tako da je to, da kažem, jedan jako značajan događaj koji nadamo se da će postati tradicija od ove godine pa nadalje u Sremskoj Mitrovici. E sad smo mi upravo videli malo od ovog nalazišta. Šta je ovo sve što je sad ispred nas? Mi se nalazimo na jednom od najznačajnijih arheoloških lokaliteta Sirmijuma. Arheološka istraživanja ovde traju već, kažem, nek više od 100 godina. Ovo je jedan od najznačajnijih lokaliteta od nekih stotina koliko su otkriveni u gradu. Ovde ispod nas to su delovi privatnih prostorija Carske palate. Ovo je samo jedan mali deo jednog velikog kompleksa koji se nalazi u jugoistočnom delu grada. Znači, ovde su nam očuvane privatne prostorije imperatora koji su vladali tokom 4. veka i Sirmijuma. Vidite kako su prostorije ukrašene. Znači, ovo što nam je sada ostalo, to su neke temeljne zone zidova, prostorija i mozaice. Inače, kompletno ceo prostor bio je fresko dekorisan. Mi sada imamo samo, da kažem, te delove prizemne delove prostorija, ali znamo da je palata bila spratne konstrukcije, verovatno i viša nego ovaj objekat danas što nadkriva sam lokalitet, tako da je ovo, da kažem, jedno od najbolje očuvanih arheoloških nalazišta u Mitrovici. Spomenuo sam ja i vi ste malo pre rekli, dakle, Sremska Mitrovica, odnosno Sirmijum, je u svoje vreme u četvrtom veku nove ere bio jedna od četiri prestonice Rimskog carstva. Ovde su se i rađali u ovim kraljevim rimskim carevima. Jeste. Da vam kažete koji su to bili poznatijih. Jeste, pa ovde, što se teritorije Srbije tiče, postoji, da kažem, ta kulturna ruta koja se zove putarima rimskih imperatora. I vezano za to, znamo za nekih 16 imperatora koji potiču sa ovih prostora, što je zaista jedan impozantan broj. Uglavnom, to su takozvani ilirski carevi koji pod tim nazivom su oni izvanični, ali ovde što se Sirmijuma tiče, smatramo da je ovde baš rođen nekih 6 rimskih imperatora i uglavnom svi su oni vezani za taj sam kraj 3. i početak 4. veka. Znači, počevo od Decije Trajana preko Maksimijana, zatim pretpostavlja se Licinije, Gracijan i drugi, oni su bili jako značajni upravo u to vreme, za vreme kasnog rimskog carstva. Da, to je bilo 150 godina upravo, pre nego što je rimsko carstvo klapalo, tako? Upravo tako. Znači, ali jako je značajna uloga Sirmijuma, ne samo što se tiče uprave ovim delom Rimske imperije, jako je bila značajna uloga i za širenje ranog hrišćanstva, naročito. Znači, mi možemo ovde isto videti, znači, to su replike fresaka, to su i Sveti Irine, jako dobro vidim, Sveti Dimitrije,
Sveta Anastasija. Baš tako. Da. Ovo je predivno mesto koje je dostupno, naravno, posetiocima kada radi. Može li da se dođe slobodno? Naravno. Lokalitet je otvoren od 8 časova pa do 16 časova. Radimo znači, svakog dana, subotom i nedeljom. A ovo je i zamišljeno da bude jedna početna tačka u turističkoj ponudi grada. Znači ovde možete dobiti i ostale informacije o mestima koje možete posetiti što u gradu, što u široj okolini Sremske Mitrovice. Znači ovo nije jedini lokalitet koji je u gradu. Znam. Ovde imamo i više lokaliteta. Uglavnom su oni skoncentrisani u užem gradskom jezgru grada. Tako da i Mitrovica je i sama jako živopisno mesto, jako je lepo i prošetati centrum grada. I neka nam to bude poziv našim gledalcima i naravno mojim koleginicama Mariji i Jovani da posete Sremsku Mitrovicu ukoliko to nisu radili do sada. Ovde stvarno ima svašta da se vidi osim one gradske plaže na koje smo proveli 2 sata. Dakle, tu imamo razne poglede u prošlost. Eto, toliko za danas iz Sremske Mitrovice od mene. Hvala Bobo. Hvala za danas i Bobo. Mornar Bobi. Da, imamo zaista mnogo razloga da obiđemo sa ova divna mesta na kojima su, neću reći, nažalost, naši reporteri, na njihovu sreću, ali na našu žalost, ali neko mora da bude u studiju.